Welcome to stream, sir. Good game, sir. Pa čak i s tobom sam igrao jedno 200 partije sam igrao s tobom. Ili nisam. Da li jesam ili nisam? Ne mogu da se setim. Dobro, Pirc? I malo da promenimo. Malo Pirc, malo Karakan, malo Burgije, malo sistemi, malo vidimo kako se ljudi snalaze u nekim drugim stvarima, znaš. Pojedem ja nešto, što misliš, neće da jedem. Dobro, igrali smo ovu nogu poziciju, uzmi prijatelj na C5, dobro. A srce samo dimba dimba, Dani došao. Lepa, lepa, lepa. Ne znam da si ti najbrži u mom selu, eti. Pa kakvo selo sad, pa nećemo da se vređamo za selo sada. LD7, LD7, SD4, SD7. Čak isto nije SD7, prijatelju, eti. Bro me zapratio, hvala ti puno, eti. Čak i stani, pa ne možeš tako govoriti pre podne, eti. Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju. Hoćeš tog da pojedeš. I poješće tog na kraju, kakav je čovjek. I poješće tog na kraju, kakav je čovjek. I da ti ne dozvolim to. Ne znaš, pa ne, sve super, sve super, sve super. Hvala puno, hvala ti puno, zemljače moj dobri, hvala ti puno. A6, vidi ovo, brati mili. Ajde išu, dakle, eti. Pa, obična, obična košulja. Oprana prvolom. Oprana prvolom, eti. Čak i stani, ovdje sam trebao da mu pojedem, u jednom trenutku sam trebao tu da bude gricko i micko, eti. Ali nisam, što nisam to pojela, Dejane, eti. Čak i stani, drži vodu, eti. Čak i stani, drži vodu, eti. Čak i stani, što ima to cokova? Pivo! Čak i stani, moram neko da se prepakujem. Obično uzmem ljudima na C3 ovog ovdje čičaglišu i onda mi te napravi probleme, znaš. Čak i stani, B5. Ajde B5 utikvoje. Zvali su ga Deki Košuljica. Gdje je moj maleni Magarinjo? Kako se zove? Kako se smije moj maleni Magarinjo? Njih, moj maleni Magarinjo. Kako se smije moj maleni Magarinjo? Pivo! Znači, imam čistog pešaka manje, ne kažem pozicije koju sam želeo da igram, ali, kao što vidite, maksimalno sve figure stoje. Kako se zove? Nji, kako se smije moj maleni Magarinjo? Nji, dobro, samo kažem, i poslije da bude, neću da kažem. Čekaj, stani, pojedem, pojedem i skakar C5, skakar C4. Čekaj, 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 to pa, to mogu i bez toga. Čekaj, stani, pojedem jednom. Čekaj, stani, pojedem jednom. Dobro, si idem skakar C4. Kako se smije moj maleni Magarinjo? Nji, moj maleni Magarinjo. Pa dobro, samo kažem, i poslije da bude, neću da kažem i tako dalje. Tako je, prijatelju, grči se, sunce ti pozivim zgrčeno. SD7, nikom ništa, A5, B4, nikom ništa. Čekaj, stani, nego čačka malo, eti. Boris Ivanovski, došli na kanal, dobro večer. Mi Kriji, došli na kanal, dobro večer svima. Kako se štrajite? Čekaj, stani, F6. Čekaj, stani, F6, da držim tačku, drži vodo, ko pojede, pojede. Tako je, da dobijem novo, dobro. Vidi, ovo sunce ti paljivim, čovjek se ne boji, brate, mili, eti. Prijatelju, trebalo bi da mi se boji, što ću da te vodim na mora ovde, 1/1, brate. A možda i neću, možda i neću. Deki, imam dva pitanja. Prvo, kad će svadba, drugo, koji su naši? Šalim se. Čekaj, stani, drži vodu, eti. Čekaj, stani, dobro, stojim da se prebacim. Čekaj, stani, Drax, Burki, došli na kanal. Deset, znači, pretiš nešto, prijatelju. Pretiš nešto, prijatelju, ne pretiš ništa u 200, eti. A5 i B4, možda u nekim pozicijama. A5 i B4, možda u nekim pozicijama. Možda H5, H4, u nekim pozicijama. Ej, H5, H4, ne, lova džabe, brate. Uff. Koliko je preciznost u vrhunskom šahu kao biti beli? Ne znam, stvarno ne znam. Čekaj, stani, dao sam čoveku lovca čistog džabe, brate. Good game, brate. Nisam Draga, nego sam Dejan. Dobro večer. Stvarno ne znam, izgleda sigurno velika. Pa, to su velemajstori, to ceo život u šahu. Au, brate, dao sam čistog lovca džabe. E, moj Dejan je dobro. Francuska obrana, tere vozi dalje, brate. Da li je moguće ovo, vidi ovo, sunce ti poljubim. Da li sam dao čisto figuru, brate? Da li je moguće? Znaš kako se kaže, tere vozi dalje, brate. Ovo mi se do sad nije dešavalo. Hvala ti puno, zemljače, hvala ti puno. Čekaj, stani, drži vodu, eto. Čekaj, stani, drži vodu, eto. SF5. SF5. Čekaj, stani, LF2, može, eto. Čekaj, stani, može ovo, eto. Čekaj, stani, da li mogu na SF5, LF2. A na rolovano SF5, pomeri se, pojede, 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 može. Sviđa mi se pozicija. Sviđa mi se pozicija. Dobro, tog prijatelja možda uzmeš odmah, eto. Tog prijatelja moj možda uzmeš odmah, eto. Čekaj, stani da se prepakujem. Ma kakvi da mesto tih vodiš na more svako leto? Pa dobro, ima i toga, eti. Pa dobro, ima i toga. Dragane, Filipe, opa. Nisam razumeo. Dragi, o, kiša. Nisam razumeo. To sve drugari. Dobro večer svima. Dobro večer, drugari. Kako se štrajite? Nadam se da se dobro, eti. To Brale doveo sve svoje drugare. Isidora 252 je došao, došla na kanal. Dobro večer. Kako se štrajiš? A u, brate, koliko ljudi sunce li vam poljubim. Nisam kliknuo live stream. 200 ljudi, 300, 500, zovite mu vatrogasce. Jel u šahu koji u drugim sportima muškarci igraju bolje žena? Ne!
Ne. Verujte mi, igraju žene vrlo jak šah igraju. To ko je god rekao, taj se zeza. Veruj mi, žene igraju mnogo jak šah. S idejom LD3 igramo na loše lovce. Hoćemo da bacimo koji ima dana. Kaj je došao na kanalu, dobro večer. Čekaj, stani, da stanemo ovde, dobro. Maki, car, 21, 22. Došao na kanalu, zaprati, hvala ti puno. Čekaj, stani polako. SD3, drži vodu ti. Čekaj, stani, LD3 mi se sviđa, dobro. Sa idejom da se prepakuje možda. Bit će lepo ovde. Imam čistog pešaka manje, ali iz inicijativu se kaže. Ali iz inicijativu, eto. Kako da se prepakujem? SH1, SG, tu pa tamo, a? Čekaj, stani da stanem ovde, eto. Čekaj, stani, bitno mi je tu da stanem. Čekaj, stani, bitno mi je tu da stanem, eto. Bitno mi je da mi sve figure rade, to smo se složili, eto. Ako nekako stignem F5, im da puca, eto. Nim, je došao na kanal. Možda H4 i F5 u tikvu, eto. Pazi, možda H4 i F5 u tikvu. Sad već i F5. Razmišljam o F5. Da žrtvim celu tablu. Deki, zašto nema žena u vrhunskom šahu? Pa kako nema, Judit Polgar, ova, ona, bilo ih je na stotine, brati. Sad ih ima kog hoćeš. Vidi ovo, brate, top C5. Prijatelj, koja je ti ideja pate za top C5? Ideja ti je... Čekaj, E6 pojedeš... F5 pojedeš i E6. Ko pojedeš S6, moja F5 u tikvu, eto. Ma sve se namestio, mora F5 da prođe ovdje. Ma F5 mora da prođe, pa makar plafon pada, pazi. Pa po tablu... Pivo, F5, sine, za sve pare, ma ne, i sad pojedem, LF5 pojede i E6. I ako pojede, pa tu ako ne dobijem partiju, ne znam gde ću. Tu, prijatelj, ako ne dobijem partiju, ne znam gde ću. Dževad je došao na kanal, dobro več. Prijatelj, ovde ako ne dobijem partiju, ne znam gde ću, eti. Jeli, prijatelj moji, ovde ako ne dobijem partiju, ne znam gde ću, eti. I E6, i kad pojedeš, dam F6. Čekaj, to nije šest u tikve. Pa ta pa da, ali su zelim, da. Pa dobro, sad ti kažem, dobro, teraj voz dalje. Znaš kako se kaže, teraj voz dalje. Visi tebi, visi meni, više tebi nego meni. Visi tu, visi tu. Top E6, pojedeš. Opet nikom ništa, opet ume samo da se dere, bret. Imam čisto figuru manje, ništa nisam dobio, bret. Opet imam čisto figuru manje, ništa nisam dobio. Cela tabla visi, bret. Naravno, da zemljak ima sve, ja nemam ništa. I to smo se složili. Više stotina hiljada puta smo se to složili. Da neko ima sve u životu, ja ništa. Naravno, zadnjače, gric, jete. Fake, jedin je došao na kanal, jete. Čekaj, stani da ti ja dam jedan šak, da vidim kako dišeš, jete. Prijatelju, da ti ja dam jedan šak, samo da vidim kako dišeš. Ili top F2, da zadržim vodu, brate. Ili top F6, pojedeš šak. Čekaj, stani, top F2, drži vodu. Deki, pa da, znam, deki, ne mogu da te nađem na etor, možda znam kako zove starija, no jeste redki, no nisi tu ispod sadske živi. Možete, ne znam, vidjet ćemo. Čekaj, stani polako. Znaš kako si kaže, čekaj, stani polako, malo sam problema ovdje. Šah tu. Ne mu dam jedan drugi kafani, brati. Dobro, top F6, F6, dam F8, nikom ništa. Ti dam još jedan drugi kafani, jeti. Promenim celu tablu, jeti. E, sad možda igram, jeti. Da, sad ćemo da promenimo celu tablu, prijatelj. Sad ćemo, prijatelj moji, on i ja da promenimo celu tablu, jeti. Dajde mi čovjek, čistog topa mi dajde čovjek, sunce ti poljubim, čistog topa mi dajde čovjek. A dobro, mora da ga odvedem na more ovdje, ovo ima loš, vidiš na E6, mu stoji malo veće drvo što kaže, dobro, treba je zaljeti. Sad ću pojedem celo tablo i baci les, ven iz reku, ja ne mogu to. Čekaj, stani, pojedem. Čekaj, stani, drži vodu, jeti. Čekaj, stani, da vidimo šta ću igrati, prijatelj. Treba mi za novine, izvini. Vidi, ovo se još igra, jete. Vidi, ovo se još igra, sunce ti poljubim. Ovo se još igra, jete. Težak čovjek za saradnju, ja ti kažem, jete. Težak čovjek za saradnju, jete. Čekaj, stani da se prepakujem, jete. Znaš kako si kaže, čekaj, stani da se prepakujem. Čekaj, stani C4 u tikvu, jete. Pojedem, jete. Čekaj, stani, drži vodu, siđi do reke. Čekaj, stani, šta je ovo, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, razvuci pitu, jete. Znaš kako si kaže, čekaj, stani, razvuci pitu, jete. Napome sunce ti pojedem ko nemci četiri si neke. Eti. Vidio, čekaj stani pojedem jednom, eti. Čekaj stani, drži vodu dok majstor je odo, brati. Šta ti prijatelju? U lepa. Lepa je ko san, a ima i stan. Ne mogu bez nje, bez ženice te. Lepa. Good game, sir. Marko Dragović, došao na kanal. Dobro večer svima. Kijamet, itd. O, brate, mnogo ljudi na streamu. Hvala vam puno za sve na svemu. Pa šta ti kažem, brate, vidiš da imam problem, brate, vidiš da ceo život imam neki problem, nemoj se, treba zdalje. Idemo dalje, treba zdalje, E4, skakačem 6,
Dobro, Pirc, što smo malo prigledali pa mi on dobije? Što smo malo prigledali pa mi on dobije? Ne mogu da se setim, da, ono sa C5, ono sa C5, da, ali sad nećemo to sa C5, sad će promenimati. Evo, lato, šta mi radim? Pa, nemojte mi zameriti, znači, ne vredi. Znači, jednostavno, ne vredi, dobro, treba sa idejom. Skakaš B6. Vidi ovo, brati mili, čovjek se ne boji, brati mili, ti ćeš levo, ja ću desno. Prijatelju, uzmi ga ako hoćeš. Ja hoću da uzmem da mi otvoriš liniju, eti. A nećeš da ga uzmeš. Opet, ta četiri. Hvala ti puno, ja se izvinjam, još jednom, nemojte mi zameriti. Ti tamo, ja vamo, hoću B3, eti. Ču da puca ovde, prijatelju. Prijatelju, ovde ću da puca pre vremena, brati. Pojedem, pojedem, eti. Čekaj, stani, drži vodu. Matki je došao, kada vam, desi, dobroveče, matki. Kako se stradiš? Dobroveče svima, koji je god došao na kanal, dobroveče, kako se stradite? Nadam se da se dobrojete. Evo, kokamo kokice, malo igramo partije na 3 minuta, drži vodu i tako dalje, eto. Vidiš što pojede čovjek, eto. Kako pojedemo ovako? Samo treba se prepukaš preko Iberske na rolovano, eto. Pa samo toliko, prijatelju, misliš da je to lako ovde? Prijatelju moj, koje su ti će, misliš da je prijatelju lako da se prepakujem preko Iberske na rolovano? To kad se skupe parica, trava ima na ovaj mikrofon da grmi, to će upravo, ima da bude najveći mikrofon što postoji, ima da bude najveći mikrofon će da bude, preti mat, preti brat, preti mat, preti brat, u prevodu ne pretiš ništa, u prevodu ne pretiš ništa, daćeš jedan šah i pomerim se. Kad ćete vam pričati o gričkoj micku, pa trebalo li da vam pričam o gričkoj micku, ali nikako da nađem vremena da vam ja pričam o gričkoj micku, ako pojede imam kraljev 7, drži vodu, to smo se složili. A u, brate mili, znači, ovdje će da bude Grčić i Milenka pre podnet. A ovo što visi, negde nema veze. Čekaj, stani, pretim tu da pojedem. Gde živiš, Branzence? U Beogradu, naravno, nije bitno gde je. Mil, van, nil, ili već kako, nije bitno. Velikom stream, sir. Gde živim? Pa u kućici, u kućici. Imam kućicu svoju. Znaš kako se kaže? Beži u kućicu. Imam svoju kućicu, imam kućicu od čokolade, prijatelj, imam kućicu od čokolade, pretim top hasam. Vidi ovo, brate mili, težak čovjek za saradnju, težak čovjek za saradnju, pojedem celo tablo, brate, pa ti prijatelju dokazuj do sutra. Živim ja u BG-u, živim u kućici od kartona, živim na moru, zemljače, na moru živim. Čekaj, stani da mu pobegnem preko Iberske na rolovano, eto. Živi sa babom, moram babu da pitam, čekaj, stani, alo baba, živim u kućici, u maloj kućici, znaš, ono, dva sa dva, soba, dva sa tri, i tako dalje, čekaj, stani, da predalje me, znaš kako se kaže, čekaj, stani, tako je, prijatelju, jedan šah imaš uvijek pravo da daš, i pomerim se, i pao plafon, na kraljev šest tu, čekaj, stani, puče mi ovaj, čekaj, stani, šta je ovo, sunčni poljevim, šta je ovo, sunčni poljevim, pa ništa, drži vodu dok majstor je odu, brate. Ivan B, živimo u kućici, živim, u lepoj kućici živim, tu, tu i B2, tu, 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 neko te zove, tu, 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 što manja kuća, manja metla radi. Ivan N, B je došao na kanal, 10, Nikola Stanišić, 113, došao na kanal, dobro večer svima, koliko od vas ima, ovde će da puca, pazi, ovde će da bude, idem preko zemlje Srbije, ide srce, i B2 u tikvu, sa idejom skakača 3, B1 dama. Čekaj, stani da protavljam, ja ću da puca. Čekaj, stani, ovdje ću da puca, prijatelju, kao za novu godinu. Samo čuješ kuc, kuc, kuc. Samo ću da čuješ kuc, kuc, kuc. Vidi, ovo, ovi se ne boji sunčni poljevim. Što ću da mu dajem jedno 200 šahova, to nema veze, brate. Pa dobro, imam pravo. Marconi, donje crte, da veze, došao na kanal. Gde si zemljače? Čekaj, stani, tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju. Dama da nije sama, brate. Ovo je dama da nije sama. Dve dame, pazi. Malo je jedna, dve dame. A u, brate, milije. Šta ću s tobom kume, ćelave ti gume, joj, bit će lepa, good game, sir, tako je, prijatelju moj, ovo se još igra, sunce ti poljubim, ovo se još igra, imam dve dame, viši čovek igra, brate, igra je, prijatelju, baš mi, idem preko zemlje Srbije, ide srce, desi, deki, desi, deki, desi, deki, dobro večer, drže moj, kako si stradiš, čekaj, stani, napali me sa svih strana, sunce li im poljubim, napadnuto, čekaj, stani, da razvučem pito, eto, čekaj, stani, ovog zemljaka nekako dodvedem na more, čekaj, stani, malo sam u problemu i zapravo nešto da nastavim. Ja pevam, zemljače, ja pevam, zemljače, vidiš da pevam, ume samo da peva, ume samo da se dere.
I što mi, šak ti prijatelju, čak i stanem da mi jedan šak, još jedan, top F3 dene, juh, top F3, sunce ti podivim, top F3 je preda odmah zemljak, top F3 je preda odmah zemljak, au dene, brate mili, au dene, daj mu šah jedan dene, pa dene, daj mu još jedan kako te Bog dao, dva šaha moram da mu dam, ćo te, vidi ovo, brate mili, good game, sir, good game, u, lepa je, pa nisam vidio, čekaj, stani, zemljač, ej, zemljač, samo kaži, sam, good game, samo mi pokaži, samo traži, sve ću da ti dam, nosi me, vodi me, komšije će da me biju, zbog preglasnog rock'n'rolla, spominju mi familiju, teraju me, dođa vola, jer ta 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 ta, čekaj, stani, drži vodu, a, šapni, zemljače, gepet, to ćeš kafu, nisi mi šapnuo, sunce ti je poljubim zemaljčko. Opet istu poziciju igramo, prijatelj, ovo će bude lepa, eto. Dođi, dođi kod Ekija, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starom je Schneideru. Andrej, 12-3, došao kod topa, je došao na kanal, dobro večer. Pa, da, nisam vam pričao Schneideru, eto. Da li sam ja pričao Schneideru, eto. Nisam majstor da napravim bure, ali sam majstor da te vodim na more. Vidi ovo, vrte mili, ovo će da bude lista, prijatelju. Ovo koliko je vidim bit će ista, Ferba došla na kanale. Kraljici majke mi je, ko je kraljica? Daj prijatelj da vidimo ko je kralje, ko je kraljica. Ćao ti! Tako je prijatelju, bežanije kraj Beograda, sad više nemaš to što želiš, sad će da puca ovde. Ma šapćem, pa vidiš da ne vidim, brate. Sparta je došla na kanale. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Čekaj, šta je ovo? Šta je to u tvojim venama? Joj, pusti cecu. Pazi, nikad bolje nisam stajao. Vidi ovo, brate mili, evo, vrati se više tu nekim pozicijama, čekaj stojim da uzmem nešto, tako je, prijatelju, tako je, ovdje kad nabodem F5 ima da bude, takni me, takni, polako se primakni, slična pozicija kao prošla, slična, ali ne ista, ostaje magarinje u igri, to je vrlo bitno, pazi, ostaje magarinje u igri, i F5 u tikvu, i F5 u tikvu, odoše svi, vrate, kese, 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 lusteri, lusteri, navali narode na lustere, dođi kod Ekije na pivo, zemljače, dođi kod Ekije na pivo, sunce ti poljubi mi, dođi kod Ekije, tako je, i F6 u tikvu, zemljače, F6 u tikvu, i pomeri se i plafon pao, nije, i pomeri se i plafon pao, možda će da padne, pazi, F6 pomeri se ima tu, čekaj bre, stani, F6, gde ćeš ti s tim lovcem, sunce ti poljubi mi, ako se pomerim, ti ćeš da pojedeš ovog ovdje, ma pojedi to, baš me briga. Nije, kako se moj malini magarinjo smeje. Sad će magarinjo da se smeje. Budi siguran da će sad magarinjo da se nasmeje. Budi siguran što ti deki kaže da će magarinjo da se smeje sada. Ja sam živo svoj stavio na kocku. Mada kockar nikad nisam bio. I sve što sam. Deki, koliko na pivo naviš pobiti u jedno veče? Pa to ne mogu. To ne koristim pivo, složili sam se. Kako se zove čisto, to je šala, zezanje. Čekaj, stani, jao, i ovdje će da puca. Čekaj, stani da protavljam, ovdje će da puca. Ćo te! Čekaj, stani, ovdje će da puca. Čekaj, stani da protavljam. Jedna figura ne radi, druga figura ne radi, treća figura ne radi. Kako se smije, neki, kako se zove, kako se smije imali nemagrinjo? Vidi poziciju. Može li samo pre, podne? Jao, i popodne do 2 sata. Čekaj, stani da protavljam. Čekaj, stani da protavljam. 2, 4, 6, 7, 2, 3, 6. Čist pešak manje, ali pozicijom, za igru, desi ranije bio zemljače, pa desi ranije bio zemljače, tako je prijatelju, samo ti žrtve i prijatelj, ja ću da jedem je, samo ti prijatelj žrtve, ja ću da jedem, omiljeno jelo, rolovano prijatelju, rolovano, dame G7, sad si ti prijatelj vidio na dame G7, trebam iza novine, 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 i odem na vrata, vidi ovo, ne znam da sam ja pričao Milančetu, ne znam da sam pričao Milančetu, čekaj stani da protrljam sunce ti poljubim, ne protrljano, ode Milančet, punjene paprike, ode brati, ode, paja, raja, vlaja, gaja, odoše svi brati, oni, verujte mi, advokati ne drže ovu poziciju, pojedem, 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 ajde Milanet, ajde Milanče moji dobri, gric, gric, ne znam kako se kaže ovo kod vas u kraju, kod mene se zove Gricko i Micko, eto. Ode na vrat. Ovo se zove prava linija, brate. To imaš pravo, pazi. Dobro, pretiš nešto, ne pretiš ništa. Pretim dama F8 i H8 mat. Taksi, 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 taksi. Vidi ovo, brate, mili. Ako pojedeš, mat ti je, prijatelj. Ako pojedeš, mat ti je. Ako ne pojedeš, onda ti je brato tetke. Good game, sir. Animal is here. Mihajlo 1-1-3, došao na kanal. Au, brate mili, au, brate mili,
Čekaj, stani. Ovo je, ja se izvinjavam, nemojte mi zameriti, lepa, brate. Pazi, ovo je lepa, sine, za sve pare. Čekaj samo da, znaš, da pogledaj ljudi kako treba da igraju neke pozicije prepodne. Utefteriši tamo, eti. Čekaj, stani. Neke pozicije, znači, francuska odbrana, kako ljudi treba da igraju neke pozicije prepodne. Znači, uzo mi je da kažem, najjaču figuru lovca na E3, ali imam čistog pešaka manje, eti. Čistog pešaka manje, to smo se složili, i sad, da kažemo, prevacivanje, preko Iberske, lovac drži, i joj, i sad čovjek je odigrao H3 ovdje, i dao mi sve što je mogao da mi da. Ovo će morati na more cel let. Neći edit, kaže, ovo će morati na more cel let. I lepotica grada, lepa, lepa, sine, lepa. Pazi, jedna figura ne radi, druga figura ne radi. Da, gde si zemljače, Silverinja, F4, u tikvu zemljače, u tikvu, vidi, ode Milanče, paja, raja, vlaja, gaja, brate. Opet liku stiču, da, ne vraća se, kupio mu vikendicu, dobro, good game, sir.